Još jedna izborna skupština u Opštinskom fudbalskom savezu, da kažemo ponovljena. Potpredsednik Fudbalskog saveza Beograda Goran Spasojević, i ovog puta je bilo, da kažemo, velika podeljenost, ono što sam ja primetio u Sopotu. Pa ovim smo završili vanredne izbore na teritoriji grada Beograda. Sopot je ostao poslednji teritorijalni savez na kome nismo do sada sproveli izbornu proceduru. Potrudili smo se da to zaista protekne u apsolutno sportskoj atmosferi i s poštovanjem statuta i pravilnika o sprovođenju izbora. Desile su se određene tehničke greške i, rekao bih, propusti i nedostaci na prethodnoj izbornoj skupštini uz konsultaciju i dogovor odbora za sprovođenje izbora i naravno pravnog tima Fudbalskog saveza Beograda. Utvrdili smo te nepravilnosti, prezentovali i došli u priliku da sprovedemo, naložili da se naravno sprovedu izbori i dali rok od 10 dana gde Fudbalski savez Sopota nije bio u prilici da to sprovede zato što je sekretar bio na bolovanju, zato što predsednik podneo ostavku, i onda je Fudbalski savez Beograda preuzeo odgovornost za sprovođenje izbora, naravno, i večera se desila izborna skupština i ovom izbornom skupštinom smo dobili novo rukovodstvo Fudbalskog saveza Sopot. Potpuno, rekao bih, bez obzira, znate kako se kaže, ko gubi ima pravo da se ljuti, naravno. Malo je čudan, ovo bilo je 12 koji su se registrovali i onih 8 do 20 su bili kao gosti, a ipak bili prisutni u sali, ipak treba reći da je to tako. Pa ne, naravno, oni su mogli da se verifikuju. Nisu na početku. Nisu želeli da se verifikuju, verovatno videći da nemaju već dovoljno broj za pobedu svog kandidata, verovatno su iz tog razloga i odlučili da se ne verifikuju, ali mi smo dozvolili da svi budu prisutni, da svako kaže što ima, da učestvuju u diskusiji, naravno poštujući izbornu proceduru, i ne vidim nikakav razlog za negodovanje, ali ko je dobro slušao, rekao bih, ekspoze kandidata za koga su se oni borili, shvatit će da je i sam priznao da su postojale određene greške i nedostaci za koje lično on prihvatio neku vrstu odgovornosti. Nadam se da će već sutra svi biti zajedno, da će se ujediniti, da nema ovde nekih velikih nesuglasica i razmirica u tom smislu, osim da kada učestvujete u tako jednoj izbornoj kampanji dođe do nekih nesportskih izjava, rekao bih, ništa drugo. Ovde nije niko nikoga uvredio, ovde ništa nije bilo, što bih rekli, da je bilo van protokole, van ponašanja. Ja se nadam da će izabrano novo rukovodstvo uspeti da kompletno ujedini, da svi klubovi koji su, bez obzira ko je za koga podržao i ko je koga glasao, biti jedan tim. Sportu i fudbalu i u Sopotu, kao i na celoj teritoriji grada Beograda, je potrebno apsolutno jedinstvo u radu. Naravno da se treba boriti za dva politike. Dobro je da Sopot imao dva kandidata, to je nešto što sutra može da donese samo kvalitet i boljitak, znači da postoje ljudi koji žele da se bave tim sportskim radom. Mnogo je teško naći danas ljude, zaista je, treba odvojiti svoje vreme, sve ovo na volonterskoj osnovi, tako da se nadam da će Sopot biti jači, jedinstveniji, da će novo rukovodstvo kandidovati politiku na narednoj skupštini, jer je ovo bila vanredna sednica na kojoj nije moglo da se rade te određene stvari, da će kandidovati ozbiljnu politiku, da će napraviti dobar stručan tim i da će Sopot sigurno od ovoga samo imati veće koristi. Hvala. Hvala vam.